Evo da krenemo mi prvo od ovog, pošto se nismo vidjeli od kada je bila ova operacija Kursk, da je tako nazovem, pa ćemo pričati o situaciji kod nas. Kako ti to komentarišeš, jer upad na teritoriju neke zemlje nije lako organizovati. Čak i ako ti ratuješ protiv te države, pa onda to je ono izviđanje pod vatrom ili kako god, ali ovo se pretvorilo u jedan cirkus koji bar u perspektivi Moskve može da napravi veliko zlo sadašnjem režimu u Moskvi. Da li misliš da će Rusija to da očisti sve i da će još, da kažemo, da ih potera u dubinu njihove teritorije? A zašto te pitam da li misliš? Zato što je prošlo dosta vremena od kad se to desilo, da su Ukrajinci ušli na teritoriju, da kažemo, uže Rusije. Po meni ovako, ja sam... I čiji to propust bio? To je bio propust, znači. Ja sam, dolazeći u vaše emisije, još kad je krenula takozvana specijalna operacija u Ukrajini, jer to je za mene klasičan rat. Tamo Rusi su podbacili u obaveštajnoj pripremi. Tako su i ovde podbacili. Njihove određene službe koje su zadužene, pazite, to je ravan prostor, vidljiv prostor i satelita i dronova i ono što kažu golim okom da posmatraš po dubini teritorije, možeš videti da li se neprijateljske snage koncentrišu u neposrednoj blizini, gde im je mesto koncentracije, pa onda uzvratiti vatrom po tim mestima. To su propusti pre svega njihovih obaveštajnih i FSB-a i GRO. To pod jedan. Pod dva. To je prostor koji nije bio branjen u onom formalnom smislu, da su bile neke ozbiljne vojne koncentracije ruske armije. Jel to, izvini, bilo da. Zato što postoji, neko bi rekao, džentlmenski sporazum da se ne napada na tom potresu? To su gluposti najobičnije, to je rat. Znači, ako gledamo s aspekta međunarodnog prava, Rusija je izvršila napad na Ukrajinu, na suverenu i nezavisnu državu. Zašto onda Ukrajinci nemaju to isto pravo pa da uzvrate na isti način? Prvo, to je ogromna linija fronta, preko 1000 km. I to je jako teško fizički.